Okej, pa sad znaš se zovem Oblačica. Eto, dakle ti toliko prijatelja? Pitaš odakle mi? Hej, ladite vas tri? Mislim ti je samo ladi. Neću. Stvarno? Ajde, nije sramota reći ako hoće se družiti s nama. Mislim, možda s tebi jeste. Ozbiljno se družim s vama, nema šanse. Mašice, možeš malo laditi? Klara. Klara, šta si to? Nadam neću laditi. Pa, ja idem da se družim s njima, znaš šta? Klaro? Dobro. Ti? Ja? Da, ti. Samo ti kažem da imamo isto ogrlicu. I to je čudno. Ti, ta glupača, imate iste ogrlice. Savršena. Idemo. U stvari ja idem do toaleta. Da. Da, sviće. Ne razumem. Kako ja i ona imamo iste ogrlice? Kako? Aj piše za moju ćerku. Jako je čudno. Tatina omiljena kompozicija. I taj klavir mi je on kupio. Da. Samo što ga više nema. Pixi? Da? Danas si primetila u posljednje vreme da se Klara ponaša malo čudnije. Pa malo da. Sad se druži s nekim luzerima. Šta je to sa njom? Ne znam šta god da je. Morat ćemo da vidimo šta je. Ali imam neki plan. Pošto se toliko Oblačica pravi pametna. Mogli bi je sramotiti. Ali kako? Pa... lijepo. Tako što ćemo je... ne znam šta ćemo. Moramo još smisliti. Pixi, prestani glumiti kako padaš. A to je smešno. Dobro, kako god. Da. Ili, ne znam, morat ćemo i još smisliti kako bi se riješili nje. Ajmo. Zašto? Kako sam ostala sama? Zašto se to meni desilo? Samo reci neko. Nego bilo ko kaže. Zašto? Ja varam imala nekoga. Ali, očigledno, nemam nikoga. Ipak se moram suočiti s tim. Više ne znam ni kako se skovara. I ne zanima me. Oblačice? Da? Pa, ću danas kod tebe. To sam ja htjela reći da te pozovem, Leonora.
Mogu li pozvati još nekoga? Pitala sam sve u školi, svi su zauzeti. Samo si ti jedino ne zauzeta. Dobro, pa krenimo. Nastavit će se.